Mi sa tu grabi un isni, koko si proša brzo, fleko. Brzi Gonzales, fleko, objaš po brdu, fleko. Fleko. Dođi. Ne, ovamo, pec, pec, dođi, brzo. Idemo. Fleko dođi, fleko. Radimo se po Milićeš dijela jutarnja či patrola. Fenomenalno, znači čarovno jutro, idealna temperatura za kretanje, lijepo je zahladilo, znači naravanac, prvi znači 9 stepeni za ovu jesen. Fleko, idemo fleko! Fleko! Da ne movamo se, ima mahovine, ima suve mahovine, možda odemo po jančin mahovine ovaj. Da, ovaj, za ovu jesen zimu da malo ovaj, na dodamo u zakon ovaj, da bude udobnije, mada je onako udobno, ali jedan sloj bi dobar, dobar dio ovaj. Žao mi se, baš ima dosta ove dubovine, pa ona ovaj. Dosta ove si, znači da bi bio fenomenalno, znači pogled na samu grlicu. Veliki dio zaliva ovaj. Znači vjetar je u opadanju, ovaj, skoro da ga i nema. Idealno, znači čarobno jutro, noć je bila fenomenalna, tako smo se uspavali da je to čudojno. Čudi ime da me pas nije probudio prvi put. Uviš nema ujutro probudi šapom ili nešto, ma kako treba, ima se uspavao ko... A bilo je stvarno spavanje. Idealno. Ajmo, fleko, fleko! Fleko, idemo, dođi! Fleko! Ajmo, fleko dođi, fleko! Idemo! Obija, obija po brdu, obija, jutarnje obijanje po brdu. Evo ga, evo ga, evo ga. Evo ga, mali pas, evo ga. Dođi, idemo! He, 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 he.